dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Ovako, danas vam snimam konačno isprobavanje TikTok recepata. Znam koliko dugo obećavam video, koliko dugo ga tražite i sve, te sam danas konačno uzela da snimim taj video. Inače, znam da čujete sve vreme ovo usisavanje gore, ali jednostavno kod mene kući je uvek radno. Uglavnom, ove nedelje mi inače raspust i plan mi je bio da uradim milion stvari. Međutim, onda su krenuli tako neki poslovi i ja evo sada sam tek uzela da snimim prvi video od kad sam se vratila. Uglavnom, izabrala sam najrazličitije neke TikTok recepte, ono što ste mi vi slali, ono što sam ja našla, što mi je iskakalo po više puta. Uglavnom su to bili neki trendovi na TikToku. Pored toga imamo samo jednu stvar koja nije recept, nego koja je više neki trend, ali vezana je za hranu, isprobavanje neko. Taj TikTok ćemo odraditi prvi, da vidimo da li to stvarno radi ili ne, jer mi je ovo iskočilo na TikToku 1000 puta. Ja iskreno ne verujem u ovo, mislim da je više kao neka fora, kao kada je bilo ono za Nutellu, da u onom delu od poklopca pronađete nešto, a nije bilo nikada ništa. Tako da sada ćemo odmah isprobati TikTok koji vi gledate sa strane sa M&M bombonicama. Uglavnom, dakle, point ovog TikToka jeste da kada budemo sipali M&M's u čašu sa vodom, ona slova M će početi da se podižu na površinu, tako da idemo odmah to da testiramo. Inače, fun fact, ja sam kupila i brown i žute M&M's kako bismo ovo isprobali, odnosno, ovdje uopšte, a ima ovdje slova. Na ovima, ja sam mislila da sipam jedne i druge, ali zapravo slova ova M postoje samo na, čak se jako slabo bledo vide, samo na ovim koje su brown pakovane, tako da evo sipat ćemo. Ćemo vidjeti šta će se desiti. Ljudi, evo uvodi ovo upravo. Međutim, kao što možete da vidite, znači, apsolutno ništa se ne dešava. Ljudi, evo, znači, prošlo je još 20 minuta. Apsolutno ništa. Ja ću do kraja video ostaviti, ali definitivno je ovo fail. Znači, samo ne znam kako je da snimam video kad imam ovako dvije slatke kuce. Doli sada pobjegla ide u dvorište, pošto je lepo vrijeme. Pogledajte vi ovo malo. Pogledajte ovu malu bebu. Kaki? Jesi jedna beba? Jetam, ja tam jedna beba. Prošlo još vremena, znači, samo su počele da kupe boju i boje se rastvara u vodi, to je sve. Ljudi, znate kako kod mene kući mora uvijek da radi veš mašina kada ja snimam video? E, pa sad imamo novi trend u kući je pokrenut, znači nije više veš mašina, nego radi dvorište. Pa imamo ovo, dum, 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 dum. I tako će da bude ceo video, jednostavno prelepo. Mene ovdje nikome ne poštuje, ostavljam PayPal račun ispod da donirate da se preselim. E, tako. Sljedeći TikTok koji radimo, vi ga naravno gledate sa strane. Treba će nam dva parčeta tosta, toliko ovdje ima i onda ovo ide u kantu. I treba će nam sir. Ovako nešto slično smo isprobavali i bilo je jako cool, samo što smo dodatno uvaljali onaj Doritos i bilo je preukusnije, ako ja inače sam neki fan takvih stvari, ali jako je bilo lepo. Dakle, treba nam sir i treba će nam jedna čaša. Inače, kad nema Sofije, pa čučimo ovdje po kuhinji da im mogla se snimiti. Dakle, kao što rekao, treba će nam čaša tipa ova, sir. Čekaj samo da im na TikToku, naravno, ja uvijek moram da pogledam 1000 puta. Da li oni prvo, aha, oni malo varijačom pređu preko ovog dosta dobro. I bukvalno se ovaj sir, eto, taj moment nisam znala, tako da okej. Ovaj sir treba da se preklopi na 4 dijela i da se stavi u kos. Prešla sam malo preko ovog dosta varijačom, kao okej, vidi se, šta god. Sad ćemo staviti ovaj sir na sredinu. Inače, prošli put kada sam pravila, da, bilo je malo gluplje, tipa stavite cijel sir ovako, pa onda kada se iseče, bukvalno ovi krajevi sira, onda to bacite u kantu, da ne bi sad to radili. Dakle, ju, upalila sam ringu. Evo. Evo, vidite koliko sam ja nesposobna. Dakle, stavimo to ovdje ovako na sredinu i ovo tu i sad vidim da li je ova čaša. Dobre. Moći će. I sad sa ovom čašom, evo ga. Ta-da-da! Samo što to kod mene izgleda toliko jadno. I kako ja sad ovo da odlepim? Pogledajte, ovo je ušlo u čašu. A, što sam nesposobna! Ljudi, pa meni se ovo sve izmrvilo. Pogledajte vi ovo, molim vas. Sad ćemo malo da pritisnemo ovako sa strane. I pojente da to onda treba da se ubaci u tostera. Problem je što se meni ovaj tost previše, brate, mrvi. Za neki TikTokove sam definitivno ja nesposobna, a neki stvarno ne rade. Ali šta da radim? Morat ćemo ovo tako da ubacimo u toster. Dakle, moj toster. I stavili smo. Šta će da izađe iz ovoga? Da li će samo biti mrve ili će ipak ovo moći da se jede? Vidjet ćemo. Lijepo, ljudi, ovo je iskočilo. Jao, raspada se. Čekajte da moram nečim da ga izvučem ili da ga sresim iz tostera. Upravo ne znam kako da ga izvadim da mi se sve raspada. Evo ga. Znači, još jednom da pogledam ovaj M&M's kao močvara izgleda u kojoj se izležu jaja, ali bukvalno, znači toliko odvratno, a nigdje slovama. Dakle, moj tost. Vreme je za trenutak istine. Jao, lepo je unutra, pa lepo je, pa vidite, pa istopio se sir, samo da mi se tost ne raspada. Cool je. Mislim. Dobro misliš. Pa meni se tost raspada, mogu se mrvi od kada sam ga napravila na one
krug. Ona mora da napravi neku grešku. Zdravo, dragi moji, drage moje. Veš mašina. Znači, prvo su u dvorištu. Veš mašina, duže živi. Prvo u dvorištu su radili, bušili, zatvorila za sve. Hoćeš počice? Ovo je Sara, i Sara je tu sve vrijeme. Zamislite, tu poznam Saro, ovo je Lea, tvoja sestra. Lea, ovo je tvoja sestra Sara. Lepo je. Sve meni uvijek žao da se baca ove osada hleba kao korice i to. Saro, hoćeš da probaš pola sendviča sa sirom? Neću pojesti pola, pojest ću ti penzom. Sara, probaj, brat, imaš dva zaloga, ja to bukvalno. Da, ide samo malo sira. Nije malo sira, topi se sve u siru. Topi se, kako je? Pa lepši, kao topli sandvič. Da, samo što je topli sandvič koji se pravi u tosteru. Pa nema razlike, lepši je onaj u onom drugom. Samo da kažem, dakle, ovaj TikTok je uspeo. Point ovog TikToka ne da je ovakav tost ukusni, nego jednostavno dosta ljudi nema na para za tople sandviče, uglavnom svi imaju toster, pa eto da znate da možete da napravite topli sandvič i u tosteru, tako da uspeo je TikTok, a mi prelazimo na sljedeći. Zdravo, dragi moji, drage moje, da vam kažem nešto. Pošto je Lea načisto upropastila sve videe ovog tipa, jer ništa ne zna, ja sam tu da je malo asistiram da je naučim nečemu ako se uda, sutra počne da živi sama i tako to, da ne bude kompletan debil, nego mali debil. Tako da ćemo bar, valjda nečemu da naučimo, bar malo. I ovaj, tako da pomažemo u vezi ove torte. Sad pričaš ti. Pa ne, oni ni ne znaju što mi pravimo, ona je ispričala životnu priču, što je bilo? Ti ga ne praviš toga. Sara mi je stavila u, nije u veš mašinu, u mašinu za sutra. Isti. Ima šta i drugi za mlavenje. Slušajte da vam kažem, pravimo onu tortu, mnogo popularnu sa TikToka, kada, s koje od tri sastojka se zove, torta od tri sastojka. Da, sve što mi je potrebno... Nema mecetira, greška svoj sara. Nema ništa toga što Sara priča, znači u tortu ide keks, ide bela čokolada i treba vam, kako se kaže, baking powder, prašak za pesmu. Oma ga to nikad niste pravili! Inovativno! I da kažem nešto, posjetite me da joj ne dam ni parče da probate. Sara, toliko si ružna da je to bukvalno nerealno. U takvom slučaju, ja ću odmah izmariti 350 grama keksa. I ljudi, sad ćemo staviti da izmarimo 350 grama keksa, jer ja poštujem ceo TikTok rece, bukvalno u gram. Jer je mi poslije bilo, a Lea nije nešto dobro uradila, nego da bude sve kako treba. Ali ne treba nam zapravo 350 grama da izmerim, zato što je ovdje 500 grama, ovo je već 250, znači treba samo još... Jao, Lea, mladi matematičar. Pa ja jesam matematičar, to što imaš ovu drugu ćerku što matematiku pipnula nije. To je njen problem. Nije, ne mogu keks zostaviti. 102. Okej. Okay. Molim vas pogledajte jednu kuću u kuhinji, drugu kuću ispred kuhinje. Kako to li? Sve se praviš luda kao, a? Kao ne gledaš ovamo. Sve vrijeme su tu, ja ne znam kako ćemo mi rerno to otvorimo, znači nije ide. Čekaj da nađemo prašak za pecivo. Sipamo deo po deo sa keksom da bi mogli lepo da samaljemo. I ljudi, stavili smo keks ovdje da samaljemo, tako da... Do matematičarku. Pošto ne može ceo keks da je stane, njoj ne pada na pamet da ona to slučajno izlomi. Pa da ga stavi... Pošto je sad bolje, isto situacija je oko malo. Evo sad, Lea, nemoj da ti vratim kako je bilo da ga zaletim. Sljedeći korak jeste da istresemo cijelu kesicu praška za pecivo u ovo. I onda to treba da promješamo. No, gdje je ona moja ljubičasta za mešanje što ja volim? Lea kad kuva, ne znam ideju alat. Eto mi nema drugarica kupila, neki rođen nije to volim tako da... U nadi da će biti nešto od tebe. Dakle, evo ovako, to mešamo. I onda treba da dodamo 1,5 čašu mlijeka. Toplog. Ko je rekao toplog? Piše warm, si rekao. A jeste, piše warm, stvarno, pa samo piše warm. Ja to jedli, pa gledaj, piše warm ili warm, ja znam šta to znači. Ja želim warm. Dobre, parlam sve jezike ko lapača, bre, šta ti je. Tako da, čekam se da sam neku gre. 1,5 čašu. Dragi moji, drage moje, da vidimo ovu kuvaricu. Da li ćeš to god biti od nje? Ko? Mučka i sad mešaj. Mešam. Či odmah sa ovim lagano treba se da se imamo, ja mislim da su mi mnogo meka sipa. Nismo, Lea, nego treba lepo da se promeša. Evo ja mešam. To mora da bude žitka onako masa. Pa se ušlo u ovo. Naravno, nemaš pregusto. Laži ova devojka, odmah da vam kažem, ovo ide još mleka, sad ćemo da dodamo. Moja mama koja je ladno napljuvala TikTok recept i uradila po svom... Vam kažem nešto. Dodala još mleka, izbacila moju žicu. Možda neki keks. Prvo mleko ne mora bude toplo, lažu i to. Možda neki keks. Moje kako dodajem mleko, kako si dodala mleka na kraju? Možda neki, nemam pojme sad odokativno, sad ću vam pokažem kako treba da izgleda. Možda neki keks, ne pije toliko mleka, ali ovaj baš... Ali kod nije bilo toliko, mama, tako... Ne može to da se steče. Onakav suv keks ide samo kao kora, se koristi bukvalno za onaj kako se zove cheesecake. Ne, nije cheesecake. Treba da misliš, treba da slušaš. Sad ovdje treba da istresemo. E sad mislim da je ovo suviše velika tepsija, tačnije za ovu masu. Ali ajde, da vidimo šta će da bude. Na što to će da liči? Ja se pitam iskreno. Hoću da poližem. Mislim da ovaj keks i nije najzahvalniji za ovo, ali mislim da je ona baš ovaj koristila i to mi je čudno. Kakav je koristila, mama, pa ja sam uzela kakav je koristila. Ja ću sam da probaj činije si nam čuro jedno. Baš je ukusno. Ok,
keks i mleko, imaš da ne bude ukusno. Mi će doleži cijelu činu. Moja mama nastavlja da pljuje ovu ribu sa TikToka, kako... Lažu, bre, sve prevarantica i TikTok. Kako je jako mala masa, da, inače, stvarno mi je mala ova tepsija, stvarno je mala tepsija. Ova tepsija je jako mala, znači, pola tepsije. Evo, i tu su na moju ruku, znači, kolišne, a i dalje je ova masa ispala mala, tako da bi trebalo više keksa koliko kapiramo i više mlijeka, naravno. Ali, eto, napravili smo sada kako je tako i stavit ćemo rijednu na 200 stepeni. Samo da kažem, jedna mala ispravka. Ona je rekla da se keks stavlja na 170 stepeni na 15 minuta. 170 i ono stavljeno. Gdje je našla 170 stepeni, ljudi moji, on se stavlja na 180, 200, 220. Tako da... O, devojka je kuvarica kao mala, evo odmah da vam kažem. Ovako, rastapamo čokoladu, gledajte sad ljudi, u principu u ovu čokoladu, znači kad rastapamo, treba da se stavi slatka pavlaka. Ja nikad više neću. Ovo je kolač sa tri sastojka, tako mi kaže Lea, i ne smije da ide slatka pavlaka. Dobra vest je, hoćete prvo dobro loša vest, dobra vest je da postoje kuvarice koje su gore od moje čerke. Ovaj, a to je dobra vest, to je dobra ili loša vest? A loša je da ne znam u stvari kako će ovo da ispadne uopšte. Ma mali, ja svaki put kad to nam čokoladu, ja samo isupim čokoladu i to je to. Da, ali treba će gomila čokolade. A koja gomila čokolade kad imamo malo ovdje, bre, ove tortice. Ovo je jedna čokolada, ali vidiš koliko... To nije čela čokolada, to je pola čokolada. To su dve Lea čokolade po pola, što će reći jedna cela. Kolač se proba, da li je pečeno unutra, tako što uzmete čačkalicu i ubodite ovako. I čačkalica treba da bude čista kao što je ova čista, što znači da, šta, je kolač pečen. Ajde, molim te da ga izvedemo. Tako je, vadimo. To je to. Ja se da je kolač ostao mekan iznutra. Ne verujem ja u tvoje kulinarske sposobnosti. Da, ne veruješ ti u tvoje recepte TikToka. Čekaj da snimam samo, možda. Mora da mešamo ovo. Ovako izgleda. Mama je rekla da ćemo kolač da stavimo na čistu krpu, tako da ja evo upravo nju slušam. Ja, ovo je dosta pogača. Ne odšavam ih. I vreme je za trenutak istina. Jao, to je vreme. Gledajte koliko je to malo. Ma nije to malo, ne, bre, tanko namazala tu belu čokoladu od ovog koja si normalna. To što ti voliš, to sve da nafiluješ. Naravno, pritom uopšte dole nije toliko slatko, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo Saru da degustira. Sara je slatka ruš. Juče ja da degustiram. Ko Sara kaže da je dobro, ona svašta slatko može da jede. Bole koliko je zapravo stavila čokoladu, ona stavila da više čokolade nego što je trebalo. Šalim se, nemam pojma ništa ovo da radim. Ma ne, evo sad je krenula već. Da mi oduzme i da ona to uradi, ali ja to neću dozvoliti. Evo, savršeno. Mam, vrhčina. To mora da se ohladi. Da, mada može i top. Ma ja ću odmah bre to da znam. I ljudi, evo ga kolač, ja se izvinjam, moram samo da im da zatvorim vrata, da ne bismo svi zajedno u ovom videu slušali bušenje, pravljenje mog dvorišta i tako to razumete, ne? Kako je? To dobro je. Mama ga već jede, ljudi. To ću ja da probam. Evo ga, kolač. Vrh je ukusno. Stvarno? Majkno, nemiđeno. Lepo je. Meni je prelepo. Da, nije onako mnogo slatko, nego je baš taman. Prelepo je. Lepo je. Ljudi, imate preporuku od mene za ovo. Ja bih pila na malu TikTokerku, kad zapravo dobro žena napravila. Tako da, like uspjela je, stvarno je lepo. Ljudi, za sljedeći TikTok me je bukvalno sramota. Znači, bio je neki video, isto nešto TikTok isprobavanjem i ja sam stavila jaje u zamrzivač. Ja to jaje, ljudi, nisam odmrzla. Mjesec dana je prošao, ja svaki nedjelji kažem, ma sad ću da ga iskoristim za video, sad ću da ga iskoristim za video, tako da konačno je došao taj dan i iskoristit ću ga za video. Bojim se da zamrznete jaje, naravno gledate video sa strane i onda kada posto uzmete da pečete, da kao imate više malih jaja. Tako da sada ćemo vidjeti na što će to ličiti, da li ovo jaje uopće može više da se koristi. Naravno neću gesta da vidim da li može se koristi, tako da idemo odmah to da radimo. Sad ćemo ljudi mi da prvo da nađemo to jaje. Mama, mi stvarno imamo to jaje dalje u zamrzivaču. Ja mislim da smo mi to bacili. Znači, koji sam ja retard, nemamo jaje, bacili smo jaje, tako da džaba cijela moja priča od malo pre, ali, znači, ne znala se ja, Lea, napravit ću više to sa tim glupim zamrznutim jajetom, tako da ću sada staviti jaje da se zamrzne, pa ću onda popodne to snimiti. Svakako, nemojte se brinuti, mi imamo još mnogo TikTokova sa jajima. Sumnjam da li imam neku malu providnu činicu, ne znam kako ću ovako sa jednom rukom to da uzmem, ali uspeću. Imamo neki life hack koji treba da probamo sa jajetom i ja se nadam da će zapravo biti realan kao što oni kažu, ako ne bude žalit ću se direktno TikToku. Tako da ništa, idem sad da probam ovaj TikTok. Ovaj TikTok hack kaže da ako ovako uzmem i protrljam ovako dva prsta po belom luku, onda ću moći da izvučem samo žumancu. Ali, to se, kao što možete da vidite, ne dešava. Tako da ovo je bila jedna velika, velika laž. Pošto znate kako mama uvijek kaže da ja nemam pojma ništa, da ona sve zna, ona je naravno tražila sad i ona da proba, tako da sam ja uzela još jedno jaje, koje treba se sebi za TikTok. Da.
Šta se treba da ga uhvatim? Da, kao, da ide može da ti izađe. Vidiš da ne može, znaš kako se odnose lepi za ruku tamo kod njih. Vidiš da ne radi, ja kažem da to ne radi. Pa lažu, tvoj TikTok je lažljiva stvar. Ljudi, imamo sljedeći recept koji meni jako cool i mislim da ću ovo praktikovati od sada za doručak i nadam se da će biti lepo kao što su oni rekli da će biti, a također jako zdravo. Sve što je potrebno jeste 2-3 jaja i baby spanač. Ja ovo kupujem u ovoj kutici. Sada ćemo to ubaciti, a onda to sve treba da se izblendira da bismo mogli da napravimo taj kao omlet. U ovo ćemo sipati spanače, recimo tu količinu, vidite dakle koliko je prilike. I uzet ćemo to da izblendiramo, da sve ovo prikačim. Prelepo izgleda bukvalno kao neka zelenačast. Znači ljudi, sad smo namazali ulje po ovome, onda kada se bude ugrejalo, onda ćemo da sipamo ovu zelenu tečnost. Vidite, molim vas što mlati debil, pa kaplje ti ulje, pogledaj šta mi radi. Sve kaplje s ovom. Daj. Kako si ti glupo u stvorenju. A vidi dole što čisto. Ima, nema ubrz. Gledaj koliki ubrz, kaže, nema ubrz. Da li da ih bijem ili da razbijem? I ljudi misle da sipamo isto kone onako. Ja se ga kljusnula. Pa i oni su ga tako kljuskali svuda, brate. Moram jedan ljudi s tamo da pomažem. Ko? Učiš li ti bar nešto? Da pečem u tiganju. Učiš li ti bar nešto dok tako ti pomažem? Tako se osjećam. Jako učim, ja sam spremna da se udam, samo još ponu. Samo ne znaš kada. Pa, on se to okreće kao palačinku, šta? Nije pokazivo da li okreće, samo je posle pokazao na tanjiru. Ali a, znači fejkuju, fejkuju. Šta misliš da ćemo morati da okrećemo? Ne? Mislim da da. Kako misliš da ispeče s ove strane, da gore ćeš da okrenem, daj mi da ga okrenem. Ja se pitam, drži ovo. Upo, to se baš brzo peče. Moći će. Eto je špatolica, mama Mirina, koju sam ja uništila. Moment da pokažem vrh te špatolice, znači od pečenja mog. Lami je dužna ceo jedan kuhinski pribor zbog ovih njenih videa. A ja zapravo kuvam više od svih u ovoj kući. Znači, ja sam videla da neki ljudi jedu ovo sa kikiriki puterom. Kikiriki puter, ne može preko... Uglavnom, mi danas nećemo jesti kikiriki puterom, oni su kao fora stavili sir, ono im za topljenje. Nisu s kikiriki puter, nego sir, kakav kikiriki. Upravo to i kažem, ali kažem da sam ja inače vidjela da to ljudi jedu sa kikiriki puterom. To možda Amerikanci. Ali, što mi je jedina stvar kod ovoga, da jedina što ja ne bi stavila baš onaj sir na to, onaj na listići, iz razloga što ako već ide zdravo, brate, ide zdravo je stavi jela sir. Pa sir je zdrav. A nije taj na listići. Današnje generacije. Nije zdrav sir, čuti vreku. Pa zdravi sir, ovako nije taj jedan listić što se topi. Koji imamo još jedan sir, samo što mi su glupo što su ovaj sir stavljaju kad bukvalno stoji za tiganje. Šta sve neću da vidim u životu i zelena jaja. Zelena, zeleni omlet. Ovo je vrelo. Ajde, nisu ti tako dežni ti prstići. Nema su to kao isekli. Čekaj polako, uzmi bolje ne recke, jel može taj bože to mekano? Nije, može ovo bolje da se uvije. Idemo sad ovo da probamo. Vidi kako sečeš. Na tri dijela. Super se na tri sekla, vidite kako što lepo izgleda. Ko suši. Ajde, čine zmijicu. Sad ćemo degustirati moj omlet sa spanačem i sa sirom. Nije baš lepo, bito mi zdravo. Nije ovo prelepo. Mogu ti kažem da je ovo vrkšina? Jes, a zdravo je španac, ja ću se to svaki dan da doručujem jedi. Ti želo da probaš zdravo? Dakle, kako ti je? Pa ne, pa je. Ja je sa spanačem i sir unutra. Ljudi, prelazimo na sljedeći recept. U pitanju je opet nešto sa jajima. Uzet ćemo dva jaja i ovo bi trebalo da bude kao neka cool fora. Ako želite da odvojite belance od žumanceta, zapravo bit će se na kraju zajedno, ali kao zbog boje da bude cool kada servirate ili šta god. Najčudnija stvar kod ovog recepta jeste što, evo sad ću vam objasniti šta. Što treba ovako ova keramička posuda da stoji u tiganju i meni je iskreno prestrašno da ja tako pustim da sam, ne znam, ono, upali ringla i da stoji ova posuda na tom erotku, znam što može da se dogodi, tako da to mi je jedino strašno, ali sad ćemo to da probamo sve. Tu se lepo vidi da je, sad ću vam kažem, ovdje umutimo dva jaja cijela. Ali nije, pa ja mislim da nisu baš dva cijela, mislim da je to mnogo, mama. Jolea, znači, čuti molim te, jer tačno se vidi da ima malo beličastog u onom prvom krugu. Umutili ga, sestro, da, da ja ću jednači, da se udam dok ti. Da, da se ne vidi, aj udaj se, molim te. Pa mogu ovo da stavim ovdje da se bar ugre? Da, stavim malo ulje. Moje dete je stavilo sve ovo na istučan šporet. Pa tako je, staviš ulje da ti ne bi izgledalo. Ovo je već vruće, samo da znaš. Pa da. Pođu da sipam onda. Što je bilo vruće ringla. Nije vrelo. Pa, ne, da ga, da ga pomeraš. Čuti, da ga pomeraš. Čekaj da se to lepo ugre. Aj, spoji se, spoji se. Spoji se. Baš si ga mnogo stavila, iskreno. Iskreno da bude tanje, zato što ja ne znam kako ćemo mi ovo uspjeti da odvojimo, to će se da se radi. Od, pa baš kad je tanje se teže odvoje. Pa, od viška glava ne boli. Jel tako tako? Znači da ti ne uđe ispod činije, ne pomera je! Zato će ti uđe ispod činije i onda smo ga zasrali do kraja. A ne mogu da ga pomeram kad odiš još imam baricu. Da li ne sve baš ni skroz da bude pečeno, mama, razumeš? Onda će da li, ovdje baš imam baricu, vidi. I ne zaboravi da prvo stavimo malu činicu. Nima šans, samo da izvadim iz stilu. Pa tako je, malo odigneš tu sa jedne strane, razumeš? To.
Šta sad? Stavi malo, ne, nemoj da sipaš dok ne sipaš malu činicu, stavi malu činicu na sredinu. I onda sipam i sipaš belance. Pa nemoj sve, molim te, znači da ne bi prešlo preko. Palim malo da dodaj. Mislim da se kod nas neće vidjeti tako velika razlika. Trebalo je samo, zvori za ovaj tiganj, manje jaja. Ja sam do 10 puta tebi rekla, ti si rekao ne bolje te deblje. Molim vas, vratimo se malo pre, ne znam. Ma laže, pre nisam ja to rekla. Samo izmišlja. I nije trebalo, ja sam lijepo rekla da ovo nije sa strane umućeno jaje, nego da samo treba bude žmancer, vidite da mi se bukvalno skoro ne vidi razlika. To ti ne vidiš da si čorava, ja vidim. Znači, popala fora. Šta reći, a ne zaplakati, neko na voliko truda, rada. Šina bre, kakvog truda i rada, bre, ove gluposti pravim. I zagoreće mi se od ovdje. I žumance, brzo, brzo. Nemoj previše, molim te da mi se što pre ispeklo. Nemoj previše, zapravo, nema dovoljno. Eto, vidiš ti, to se kaže, nisam što je dovoljno. Na što će ovo da liči, molim se me pogledati ovu ruku u sredinu. Dobra vest je što nam nisu pukle činije. Tišina. Dobro. Znako ljudima da objasnim situaciju. Situacija je sljedeća, da, bukvalno, pogledajte vi, da bi se ono ispeklo od ozgo, vama će ono ovako da potamni od ozdo. Ono još uvek bi trebalo malo da se peče. Ako je stavite pretanko, nećete moći, mislim, ovo sve da izvedete, ne znam kako da vam objasnim. Či mora da ima neku debljinu, pak to nije testo, nego jaje. To je pa problem je to kada se sipa. Tako da, mislim da je ovo sve jedna velika... Laš. Z. Ili da se dugo peče pa na tihoj vatri. Pa bukvalno, ali ne znam šta bi ti rekao. A ne znam zašto bi se ovoliko radio, ali eto, čisto da vidite kako pa eto, kao, ko ćete duševiti dragu osobu, kako ste vi kreativni, kako želite se potruditi kod doručka više nego što je trebalo. Ali ne, ono je uspjelo od prilike. Eto, to je to. Ljudi, sljedeći TikTok koji vam prekazujemo, ga nemamo. Žalim se. Leto, čak nije uspjeli da sačuva TikTok, ajde ali, jako je popularan ovaj TikTok, sigurno ste ga bar jednom vidjeli. U pitanju je TikTok gdje stavljaju u rernu makarone sa sirom i to treba da bude jako lepo zapečen. Uglavnom, samo što je meni uvijek bilo čudno kod ovoga, ja mislim da mi tako nismo radili, ne znam da li si ti tako zapravo radila. Da, ja bi to prvo skuvao. E, a oni kažu da ne kuvaš uopšte. Tako je, sad ćemo da prvo kako... Ubi me majonez iz frižidera. Hoćeš kuvati ili nećeš? Leja, ubio me majonez iz frižidera. Moraš prosto da mi kažeš, ja ću morati da idem gore po novu bateriju. Hoćeš kuvati ili nećeš? Neću da kuvam. Ljudi, mama stavila fete, brate, da nahranimo komšiluk. Dobro, neću ti želiti davati, posle ne se želiš da ću kuvati. Biće preukusno, ja se ne brinem ništa. Va, pojela bi sve što ona napravi, tamo ništa ne valja. Naravno. Što radiš u to? Čekaj, oni stavljaju kao malo maslinovu ulje. Ja to ne radim. Aha. Mi je treba više feta jer posto treba se doda puno parmezana u to da se može. I trebalo bi valje i mlijeko da se još to ne. Ljudi, ja sam ovdje stavila 2/3 pavlake za kuvanje i 1/3 vode. Ja ne bi stavila vodu, ali ja idem. Ja kažem mora se. To mora da bi se skuvalo. Što se mora nije teško. Pa dolit ćemo još malo. Dodali smo još. Dobra, sad ne mora baš da pliva, brate. To mora se skuvat. Znaš kad se ovi će da napubre karoni kad se skuvaju. Izaći će iz ove tepnosti. Gledaj, dušo, gdje ti je iskustvo u kuvanju? A da, izmini, nemaš ga. Wow, kakva dobra fora, jednostavno, ti si toliko nevjerovatna. Zar nisam? Ne, ona i dalje dodaje pavlak. Naravno, što bi rekao cale, naravno, naravno. Ovo smo napravili bučkuriš. Sad ćemo uzeti čistu bučkicu za pesto sos. Ovdje sad pesto nismo jeli, sad tako pijem. Oni to stavio ovako kao na 4 gomile. Gomile. Gomilice. Ja znam kažem gomilice. Učno ti je gomilica. A začine ti ne stavljaš? Ne, pa pesto ima puno začine. U redu, ljudi, to ovako izdano. Koliko se peče, koliko dugo? Peče se dok ljudi makaroni ne budu kuvani, ja ću to vam kažem, jer drugo ovdje ništa nema da se kuva sa makarona. E sad, ako ih stavite kuvane, bukvalno je za 15 minuta gotovo, 20, a ako ih stavite nekuvane, moramo da probamo. Či mora da se proba. Na koliko stepeni, ajde početi. Rećemo kad završimo koliko je moralo se kuva. Na koliko stepeni? Na 200, mora da provri ovo sve, znači ovo mora da ključa da bi se skuvali makaroni. Toliko tvojim makaronima koji će da izbira. Super je ovo. Bar mi se tako čini. Ja kad mi se samo čini. Kao makaroni, prdi. Šanti. Ja volim kad su ovdje. Probala sam. Kad smo ih stavili? Koliko se okuvalo? Jedno pola sata, tako? Jes, sigurno. Sigurno, ako nije malo jače. Uglavnom, probate, znači uzmete što sitnije ove pužiće i poenta je da probate samo kad su mekani, to je to. Znači, puževi se samo jedno mekani. Puževi samo mekani. Što oni mi nikad smijeli puževa, to da se zna. Čak i kad sam živjela u gradu gdje su puževi najveći specijalisti gdje sam jela puževe. Samo da se pohvalim, tako bravo, da su puževi jedu mekani, jedu se testeninski puževi. Ljudi, pogledajte, vi ne znate koliko ovo lijepo, sad ćemo da jedemo nego se puši, pa zato se zamutila kameru. Majstori se opet čuju tu kako burgiju, razumete? Inače, ispala sam brašno. Čuti! Što je ovo lijepo!
On je original, brate. Vi ne možete da svadite. I ljudi, pao mrak. Tada kažem došao novi dan, ali nije došao novi dan, nisi dan. Ja se vratila kući nakon snimanja svega i sjela, znači to sam danas imala. I uzimamo jajce, koje znači već malo puklo, to je ono danas što smo ga stavili da se zamrzne. I sad ćemo da pravimo TikTok recept. Oni su pokazali da se to jaje kao u vodi fora ljušti. Tako da misle da radimo sve, bukvalno kako su rekli, da ne bi poslije bilo da sam ja nešto pogrešila. Ali ljudi, ovo ne umem doljuštim bre uopšte. Da je u vodi, aha evo ga. Bukvalno mora sve vrijeme da bude u vodi da bi se mogli da ga oljuštite. Ja, bukvalno se topi. I da iseckamo sad ovo. I ovo će biti boga mi. Brati, ovo ne mogu da isečem, ljudi, uopšte. Pa ovo ne može da se iseče. A pooštrim bre sečem, ne može da se iseče. Ajde, hoće požuriti dok nije se otopilo. Ali nema šanse, bre. O, pazi, mamu uzela, brate, nož. Znači, stvarno, po njenu TikToku nisu koristili baš toliko. Yes. Si napalila ringu? Nisam. Ne znam šta čekaš, treba da ti se greje ulje već uvoliko. Napili ti mene dobro. Evo kako je mama ovo isekla, mi samo čekamo sada da se malo ugreje ovo ulje na ringli da bi mogli da ubacimo. Ljudi, evo kako izgleda sada kada smo to stavili na tiganj. Pa ćemo da vidimo naše to da liči, naše će da ispadne. Pa na jaje. Ljudi, evo sad smo ovo krenuli pa da vidite čisto kako izgleda. Mislim, izgleda ono, potpuno normalno kako sam i očekivala. Realno cool je fora, ali... Šta znam, ali to čisto da znate da radi. E, ljudi, napravili smo ovo i ovako je to ispalo. Mislim, izgleda onako slatko, tipa ne znam, ko hoće da pravi za decu, pa je kao cool forica. Tako da nemamo, mislim, šta da probamo, jer jaje ko jaje, normalno ljukus, ali to čisto da vidite da radi i da je slatko. Baš sam vidjela TikTokove, ne znam, ja znam kada, tipa ne znam, sprema mama za decu, za školu i tako to, tako da meni bi mogla moja mama ovo da sprema meni. Ti ne ideš u školu. Kako je da odavimo video? Kasi, to bi bilo to, vubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu Lejnom, potrudi se Leda da bude malo zanimljiviji i malo više mene uključi ako hoćeš neki pratioci. A to je moja koka, kasi. O moje koki, ti se pajki. Tako da ljudi, da, to bi bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i naravno pišite u komentarima ideje za sljedeće videe i ostavite linkove TikTokova koje biste željeli da isprobam. A ja vas ljubim puno i vidimo se, čao!